Dobroveče. Dobrodošli u 456 sekundi sa Sašom Vidićem, točnije sa mnom. Nemam ništa pametno da vam kažem. Možda ću vam malo pričati o muzici, a možda i neću, ali u biti više ćemo ocenjivati klijente koji su nam ispred nas, tačnije koji će biti uskoro ispred nas. Evo, možemo da krenemo. Oooo, šta imamo ovde? Ovde imamo jednu mladu majku i pravi primjer o tome, to je ono kad neke žene kažu ja debela sam, bila sam trudna. Ona i pred dva meseca žena se porodila i izgleda sjajno. Bravo, Prijo, bravo. Ne bi ništa više rekao da je sve savršeno ukomponovano. Dobro, možda ove pantalone s ovim vezivanjem malo, ali oprostimo zato što je mlada majka. Možda ne može da obuče baš neke sa pojasom. Fenomenalno izgleda Prijevićka, fenomenalno. Da vidimo ko nam je sledeći, a da vidimo Milica Todorović. Ja Milicu jako volim privatno, ali to neće spasiti zato što nosi stvari koje žele da budu Versace, a više su Husein. Da se ne lažemo, ovo je Turska. Opcija turske mode i zaista ja ne razumem Milicu koja sebi dozvoljava ovakve stvari. Prosto nekako devojka koja savršeno peva čistu blistavu karijeru i onda idemo lažne Versace. To je nedopustivo. Milice, izvini, ali ovo je baš bzv. Da vidimo, sledeća dama nam je... Jao, pa ja ne znam šta da kaže za ovu devojku, devojčicu, devojku u biti. Mnogo mi je komplikovano zato što nju ljudi vole, kao, kakva god da je, meni je ovo jezivo. Meni je ovo izgleda kao turska zavesa, bukvalo ona na rese, na češanje, kao. Šteta, ona je toliko lepa i toliko zdravo telo ima i sve može, ali ovo... Ovo je onako, ovo možda staviš kad istrošiš na selo, da ti ne idu muve i štale u kuhinju ili u dnevnu sobu. Znači, te rese, to je toliko deplasirano. Ja ne znam više ni da li to ima u Turskoj ili se to mora nabaviti iz neke tako zakavkaske zemlje, recimo. Ako sam dobro rekao, zakavkaze, jesam. Pa, ne postoji muškarac koji nije patio za Galom Videnović, od njenog nastanka u medijima. Mislim šta, žena je obučena, ali savršeno. Možemo još jednom da vratimo, da vidite kakve Gala nosi pantalone, a načinu zelo sad ćemo da vidimo Galu kad je bila jako, jako mlada i jako, jako seksi, bezobrazno seksi. Ali ceo to, taj talas 80-ih je imao tu neku nevinu, nevini seksi pil, skriveni. Hoćemo vratiti Galu, nećemo vratiti Galu, hoćemo vratiti Galu, nećemo vratiti Galu. U svakom slučaju, Gala je bomba. Hop. Pa sad, da vam kažem, Lesa Zmor, ja ne znam šta da kažem. Evo, ja ću sad sebi možda bolje da vidim ovde. Mislim da je ovo nešto najstrašnije na Nikoli što može čovjek da doživi. Prosto kao ovo je... Ne znam da li je komad scenografije koji se zalepio za nju, da li je upala u ovu ribarsku mrežu, da li je malo stavila cveća po rajfišlusi, pa to je, pa šljokice. Nikole, dušo draga, vrati se i budi seksi pevačica u seksi stvarima ili imaš sjajno telo. Ovo je jezivo. Ovo je nešto najgore što je moje oko videlo u zadnjih godinu dana. Najiskreniji, u godinu dana. Možete li maknuti ovo da se ne plašim? Ipak ću morati da spavim. Spavim sam, obično. Imaću traume. Rasta. Bravo za torbu, dečko. Odlična ti torba, odličan je trend. Dobro, sad... Jako je teško da govorimo o Rasti, da ga cenimo samo po ovom što vidimo. Pantalone bi out. Dugs bi ostavio i ostavio je patike, a pantalone bi potpuno drugi model pantalona. Recimo neke falte napred i sve, kao 80-te, sve mi je okej. I dobri su mu i naočare, cool. Prosto evo imaš prolaz, da ne verujem, ja ne verujem u sve to, ali ovo je već drugi prolaz u nekom mom ocenjivanju.
Zaista mislim da on vrlo prati scenu, stranu scenu i okej ovo skroz. Koga ćemo sad? Aca Pejović, bez obzira što je moj drug, prijatelj, stogodišnji poznanik, našao sam jednu grešku. A greška se zasniva na tome da je stavio beli kajš na sve ovo. Tapa, stani. Džaba patike, patike su super, ali beli kajš nije nikako super, zato što se mi ne bavimo zlatnim presekom tela ili bilo kog prostora, pa da sad moramo da to zovemo zlatni presek. Ovo je beli presek. Ovo više ne nose ni policajci, oni saobraćajci beli kajš. U moje vreme su oni nosili taj beli kajš. Nažalost, sad su jakna top, patika top, sve znam šta je brend. Da ne pričamo sad o brendovima jer je ružno, ali taj fucking beli kajš, nikad više to da baciš ili da staviš između zebre na putu, ako je negde nestalo zebre na putu, na ulici. Pa Natoša bi hvala što je, znate, vidiš što ja kažem za Natošu. Bogu hvala da postojiš, ali zaista Bogu hvala da postojiš i gola i obučena. Samo nemoj više nikad da se udaš i sve pet. Odlično. Ali ovo je sa nastupa. Vi Natošu nekad ne bi videli ovakvu u gradu ili negde na nekoj tako promociji, ne znam čega, nečoj promociji, ne. Ona ima savršen osjećaj i ceo njen tim ima savršen osjećaj za scenu i za grad. I uopšte za neka privatna pojavljivanja. Odlično si. Sad imamo dve dame. Prva je Ceca, Svetlana Ceca Ražnatović. Sviđa mi se ove pitom pantalone, ove čizmice s otvorenim prstima ne nikako, to isto i kod Karleuše, ne nikako, bez obzira što sud dozvoljava to, naša to liči da baš dođete da moramo gledati vaše prstiće kao u ovakvim momentima. Ni jedna ni druga me baš nisu fascinirale sa garderobom, obema se vide bradavice na grudima, tako da džabe ste se obukle skroz u fulu. Dajte i malo Jelenu da se vide malo bradavice bolje. Dobro, vidjet ćete Jelenu, ove frizure su mi kod Cece više dosadne, kod ova se žena ošišala pa i nema frizuru, ali sviđa mi se ovako izgleda kao ona Bridget, ne znam kako se zove, Nilsson, Bridget Nilsson beše, jel tako? Kalimera sam morao da vam stavim, zašto? Zato što njih dve su iste kao Kalimero, i jedna i druga, one treba u biti da se prezivaju Kalimero. A da ja ne bi bio Kalimero, ja sad odlazim iz studija da uživam u danu.